Nikada nemojte brkati znanje sa mudrošću. Prvo vam pomaže da preživite, a drugo da živite. Pozdrav, drage kolege, na pravom ste mestu, rezervisanom za studentske teme sa akcentom na izazovima i nakon diplomiranja. Neko namesti sebi priliku da paralelno studira i gradi drugu profesiju, a neko opet mora, želi ili silom prilika da gradi dijametralno različit posao. O neminovnosti rezervne profesije danas razgovaramo sa kolegama studentima, kao i sa Rankom Rajovićem, osnivačem MENSE, NTC programa, ali i profesorom na Univerzitetu u Sloveniji. Hvala što govorite za Akademac. Hvala vama što ste me pozvali. Profesore, da li je zaista neminovno razvijanje na dve staze? I sami ste i lekar, i pisac, i predavač, i osnivač programa. Nije to rezervna profesija. Mi moramo da osposobimo mlade ljude da misle, da povezu informacije. Mi sad imamo situaciju da od 10 najtraženijih zanimanja u svetu, ako gledamo šta je to što je potrebno, od tih 10 čak 9 nije postojalo pre 9 godina. Ili je tek nastajalo. To znači mi moramo da spremamo mlade ljude za zanimanje koje još ne postoje. Znači cilj škole i studiranja jeste da učimo da mlade ljude da misle, da povezu informacije, a ne da učestvuje informacija i šta će za 10 godina. Znači morat ćemo čak i recimo struka kao što medicina koleginice sa stomatologije. Ona će raditi svoj posao. Ali tu će biti toliko novih stvari svake 5 godina da ona mora da nastavi dalje, da uče, da se usavršava, da možda iz jedne oblasti stomatologije prelazi u drugu i treću. Ne bih sad baš rekao da mora da bude pisac ili nešto treće. Ako bude ispalo da mora da piše, možda i knjige, neka piše. Ali cilj jeste da učimo mlade ljude da misle, da povezu informacije i da se snalaze. To svakako o tom nestanku profesija i pojavom novih profesija ćemo govoriti nešto kasnije. Međutim, mi sada govorimo o tim profesijima, odnosno usavršavanju za neke profesije koje nisu usko vezane za našu struku. Da li imate neko mišljenje o tome? Naravno, puno kolega i puno putem imaju uvek neki dodatni posao. I to otprilike je da ovako radimo jedan posao, to je naš posao. A radimo usput još neki drugi posao. Ako zatreba, onda se poveća naš angažman u tom drugom poslu. Tako da, moj savjet uvek da budu mladi ljudi svestreni. Međutim, imamo problem. Sad oni su studenti, to je znači negdje oko 20 godina. Mi smo radili pre 2 godine istraživanja, da već sad mladi ljudi, prvi razred, znači i deca, znači 6, 7, 8 godina, svaka nova generacija manje sposobna, odnosno prethodne dve. Onda kolege, profesori na fakultetu vide i studenti kao da je malo slabija ta neka sposobnost učenja, koncentracije. I onda kad su radili istraživanje Amerikanci pre nekih 8 godina na Harvardu, da su duboke regije mozga kod mladih ljudi, kod tinejdžera smanjene. Znači da mi imamo doživotno veće oštećenje nekih kognitivnih sposobnosti. I pričat ćemo i s ovim mladim ljudima, sve više se javlja zavisnost od telefona. Šta je posljedica? Recimo, neko ko ima telefon, već u startu mu je manja mogućnost za neku dobru koncentraciju, pošto kad se neko, kako kažu oni, navuče na telefon, pa provede deno sad, dva, tri, informacije stižu jako brzo. Ako to rade već od mladosti, taj mozak onda tako radi da nema duboku pažnju. I opisuju se kod mladih ljudi, kod studenta, problem koji se zove hiperpažnja. Ne mogu da uče duže od pola sata. Deca u školi ne mogu da uče duže od 10 minuta. Pa se uče pola sata i ne mogu, pauza. Onda opet pola sata i ne mogu. To se zove hiperpažnja. A mi imamo duboku pažnju i mi smo mogli da čitamo 2, 3, 4 sata bez problema. Da učimo nešto. Naši studenti ne mogu. Znači, mi moramo da mislimo o tim stvarima ako želimo bilo koga da spremamo za budućnost i izazove koje nosi budućnost. Svakako, o tome smo nešto i govorili u prethodnoj emisiji. Verujemo da će ta pažnja doprineti da se mi uspešno bavimo i tom rezervnom profesijom. Naravno. Srđane, ti si konkurisao i radio u raznim delegacijama Evrope. Navešćeš nam kojim, a također studiraš i pravo. Da li si možda prepoznao ti taj savremeni trend 5-1 poslovanja? Pa ja sam student, evo već završne godine pravnog fakulteta, a kao što si naveo, pored toga se bavim omladinskim radom, omladinskim aktivizmom već dugi niz godina. I sada ono što se poslednje desilo najskorije jeste da sam od svojih vršnjaka izabran za evropskog omladinskog ambasadora, što je projekat, regionalni projekat komunikacijski Evropske unije za Zapadni Balkan,
čiji je cilj promocija evropskih vrednosti i promocija prosto onoga što predstavlja Evropska unija na Zapadnom Balkanu, dakle u zemljama koje imaju aspiraciju da se pridruže Evropskoj uniji. Sada, što se tiče same teme, ja mislim da samo formalno obrazovanje je veoma bitno i ne bih nikako umanjivao značaj tog formalnog obrazovanja, ali kao što je već navedeno i kao što je već profesor isto rekao, bitno je da su mladi svestrani, da ih zanimaju razne stvari i da možda da se pronalaze još dok su i na studijama i u srednjoj školi u razno raznim oblastima, pa će možda, mislim, svakako će imati posle prilike da se fokusiraju i usmere na svoju profesiju, na jednu stvar, ali naravno ta interesovanja uvek ostaju kao neka, da li rezervna profesija ili prosto nešto čime volimo da se bavimo pored onoga što nam je glavno. Hvala ti i čestitamo ti na tvom novom. Hvala. Šta tačno predajete na Univerzitetu u Sloveniji? Koliko je uopšte bitno sprovoditi tu ideju ličnog razvoja na vreme? Predajemo obrazovne neuronauke, znači kako mozak radi, kako mozak uči, gde su zamke, kako bolje da se nauče neka lekcija. Zato što mi kad radimo sa decom i sa studentima, mi pokažemo bukvalno za 5 minuta da reproduktivno učenje nije fiziološko, da može da se uči drugačije, onda pokazujemo koje su to tehnike, a u stvari to je poenta. Aktivacija rezervnih regija mozga. E, te regije mozga omogućavaju da radimo više stvari. Sad idemo, recimo, taj neki volonterski rad ili aktivnost u nekim organizacijama, to se jako gleda na zapadu. Imate fakultet, osnovne studije, ali ste bili aktivni i u nekom drugom poslu. Pre ćete dobiti posao nego onaj koji je samo studirao. To se jako gleda. Znači da osoba svetrana, da može da radi na 2-3 fronta, takvi su ljudi potrebni. A to ide od malena. Ne znam kad ste vi počeli da se bavite tim volonterskim radom, da li na fakultetu ili možda ranije, ali to treba usmeravati deci još od srednje škole. Čak da ne kažem osnovna škola, izviđači, neke male radne akcije, spremanje nečega, pomaganje starim ljudima, to treba razvijeti kod mladih ljudi. A što se tiče fakulteta, mi smo sad napravili čak i specijalizaciju iz ovoga da bi budući učitelji i vaspitači odmah mogli da krenu sa tim aktivacijama rezervnih regija mozga, da se kod male dece to pokrene na vreme, a ne da dozvolimo. Nije tema za danas, ali važno pa ću reći da ne možemo dozvoliti mladim ljudima odlazak u virtualni svet. Oni tamo dobiju sve što nije važno. A znate šta dobiju? Dobiju hormone sreće, dobiju endorfine, dobiju dopaminske receptore aktiviraju, serotoninske. I to dete dobije u tom virtualnom svetu za 10 minuta sve. I radost, i sreće, i tuge, i iščekivanje. I ako on to uradi za pola sata, 5 puta promeni te cikluse. Znate što se dešava kad izađe iz virtualnog sveta? Pa njemu je dosadno. Onda uči pola sata, sat vremena. Nema šansu. On će se vratiti u virtualni svet da može da provede po 2-3 sata. Svažno. Isto i za studente važi. Moj savjet studentima. Znači, ćerka koja je završila neuronauke, kad je čitala za Facebook da pravi zavisnost, ona odmah deinstalirala Facebook sa telefona. A kad radim predavanje, sad ne znam koliko vi koristite Facebook ili te neke društvene mreže, vi dobijete dnevno, ljudi to koriste po sat, dva. To je besmisleno vreme potrošeno na nešto što ni ne znamo šta smo videli. Samo to da objasnim, i za njih je važno za studente. Kada neko gleda recimo Facebook i sad gleda jedna informacija, druga, treća, to se zove scrollovanje, najde nešto. Aha, i mozak to vidi, ali to već sutra zaboravimo. Ali onda mozak dalje vrti i luči se hormon iščekivanja, radosti, dopamin. Šta ćemo sad novo? I onda ide dopamin i onda nađemo nešto. Aha, evo ga, to je to. Idu endorfini i mi zapravo sami sebe zarobimo. I tu se gubi jako puno vremena. Treba to vreme dok su ljudi mladi da iskoriste pametnije, svrsishodnije i tako dalje. Nažalost, bilo bi dobro da je samo sat, dva, nekad je i više. Međutim, pomenuli ste da je veoma dobro da u mlađim danima se učenici bave još nekom dodatnom aktivnošću. A kako to utiče na studente koji se školuju, odnosno studiraju, a ujedno rade i još nešto pored toga? Da li im to odlači pažnju, fokus i ostalo? Rađene su studije na tu temu čak iznenađujuće. Znači, ako student ima više obaveza, recimo volonterski rad, pa trenira neki sport, pa fakultet, on će biti mnogo uspešniji student. On mora da organizuje svoje vreme. Ako on samo studira, ima samo da uči. Ulazi u neku zamku da ne uči, da ima vremena, pa uradit će sutra, pa za 2 dana, pa za... E, sad ne može da uči, društvo ga je zvalo. I onda napravi nešto što nije dobro.
on odlaže recimo period učenja, pa sve skupi za vikend ili pred ispit. Bolje kad on ima puno obaveze, pa on tačno zna, aha, danas ima 2 sata za učenje, to je to. Pa bolje svaki dan da uči 2 sata, nego da uzme 10 dana pred ispit da radi po ceo dan. Ne ide to. Tako je, znači što više obaveza, to pa je bolje. Pa ne baš više obaveza, ali naći neku meru. Znači, nije ošte problem imati 2-3 obaveze. Ja bih čak preporučio volonterski rad u nekoj organizaciji, studiranje i eventualno neki sport ili neki hobi ako baš nije sport, da ima tako 2-3 neke aktivnosti i to je možda najbolji recept da budu svesni i da se spremaju za život koji ih očekuje. Hvala, profesor. A profesore, spomenuli smo i razgovarali smo o tim društvenim mrežama. Da li mislite da novije generacije ipak pronađu te neke rezervne profesije na tim društvenim mrežama? Da li možda to utiče na njih da pronađu upravo te rezervne profesije pored onoga što studiraju i primarno posao? Naravno, ali nisam ja protiv tih društvenih mreža i novih tehnologija. Tu ima jako korisnih stvari. Samo pričam o tome kada neko bez ikakvih ograničenja ide po 4-5 sati. Ja sam rekao sada, 2 puta ste se nasmijeli. Pa mladi ljudi provedu po 4-5 sati. U pravu ste. A evo sad njih da pitam, ko od vas traži rezervnu profesiju na društvenim mrežama? Niko. To baš kad je ono problem, pa će tražiti možda nešto. Ali jako će lako naći rezervnu profesiju i neki drugi posao. Ako ih naučimo da misle da savladaju problem, o tome ćemo pričati možda drugi put, na koji način se aktiviraju te rezervne regije mozga. Tako da društvene mreže same po sebi nisu loše. Dobre su, ali mora da se nađe neka granica. Moramo istaći da je veoma sada popularno tražiti te rezervne profesije na društvenim mrežama, vode razni Instagram, marketing i ostalo, tako da verujemo da društvene mreže mogu pomoći i za rezervnu profesiju. Naravno. Hvala. Dajana, ti studiraš stomatologiju, a pored toga se baviš i poslom u promociji određenih proizvoda ili promo liderstvom. Kako je došlo do toga i da li misliš da će u budućnosti tebe to možda odvući od tvoje primarne profesije? Tako je, pravo si. Pa ja sam u ovaj, da kažem, moj honorarni posao ušla sasvim slučajno na preporuku drugarice i prvo sam se bavila promocijama u vidu promovisanja u marketima, dakle bila sam promoterka, a potom sam napredovala i postala promo lider. Što se tiče organizovanja, da kažem, obaveza oko posla i studiranja, ja sam se super snašla što se toga tiče i stvarno imam veliku podršku agencije u kojoj radim za svoje studiranje i da kažem da me to neće odvući od moje primarne profesije, već samo može da potpomogne mojem profesiji. Dakle, razviću neke veštine koje su mi bitne za moju profesiju. Hvala ti. Profesore, razvoj kognitivnih sposobnosti postao je danas imperativ. Da li smo zaista došli u taj stadijum da nije dovoljno da imamo samo jednu sposobnost i kako u praksi da se pri toj činjenici postavimo? Pa prvo, morat ćemo da radimo 2-3 stvari, to je neminovno. A onda gledamo sad samo studiranje. Možda ovi mladi ljudi neće čak ni raditi u svojoj struci. Ti ćeš možda biti sutra u Briselu, pa ćeš raditi nešto što nema veze s tvojim fakultetom. Mislim, imaću uvijek sa pravnim studijama. Ti ćeš možda biti najbolji promoter, pa ćeš dobiti ogromnu platu, pa ćeš te poslati u Ameriku, Englesku, možda neće raditi stomatologiju. Fakultet nekako je počeo, i čak i moja deca, Vuk je završio tehnološki, počeo da radi u struci, ali je dao otkaz, počeo da piše knjige. Ćerka Katarina, isti fakultet završila, sad radi sa mnom u ovom NTC programu. Tako da već i sam na ličnom primjeru vidim da će morati tako da se radi. I kažem, deci, kažem i vama, fakultet služi da se izoštri mozak, da savladate problem. Nije lako posebno težak neki fakultet kada neko mora da nauči i da položi, ima ispit recimo za mjesec dana. Išao je naravno student na vežbe na predavanje. Pazite, knjiga 1000-1500 stranica. Treba to pročitati. A ne samo pročitati, treba to i naučiti. E, taj moment kad se savlada taj problem, tu se dobija taj jedan korak, tu ide jedno samopouzdanje. Pa novi ispit, drugi put, pa treći put. Pa se javlja samopouzdanje, to osoba onda sposobnija, spremnija i spretnija, lakše će se snaći. A da li je demotivujuće činjenica, sami ste rekli da pojedini studenti mjesec dana sede i spremaju jedan ispit, da bi na kraju, posle 4 godine studiranja, prešli da se bave nekom skroz drugačijom naukom ili profesijom? Pa na neki način da, to je štete. Ja ne volim kad tako čujem. Ako neko nešto studirao, uložio 4-5 godina života, neka radi to. Ali opet kažem s druge strane, ako završi,
Ako je on stekao samopouzdanje, naučio da savlada problem, da misli, on će možda naći drugu profesiju gde će on isto preći. Pa ja sam to uradio. Sad, malo vas zna, Tamara zna, kada sam ja u medicini, ovde sam u Novom Sadu radio na fakultetu, dobio mogućnost da radim kao savjetnik za zdravu hranu. Firma iz Austrije, koja snabdeva Lidl, Hofer, Spar. Dolazili ljudi iz Austrije po mene 2-3 puta. I ja sam morao da prelomim šta da radim. U to vreme male su nam bile plate. Ovde dobijem 6 puta veću platu. Dobijem sve neku uslugu koju sam pomislio da je nemoguće. I ja sam dao otkaz tada. I tada sam video, pa moramo da se snalazimo. Mi ne znamo šta život nosi, šta nas čeka sutra ili za, mislim, za godinu ili dve. Tako da, to snalaženje je jako važno. A da bi se snašli, moramo da imamo sposobnost da donosimo odluke. I zato je studiranje važno. Ako neko studirao nešto, pa je naučio tu za 4 godine, stvarno da savlada puno problema, da donese neke važne odluke, lakše će mu biti i da se snađe. Tako da, ako je neko završio fakultet, da ponim, neka radi to. Ja bih to najviše volio za svakog. Ali ako baš i ne može, on je, što ja kažem, izoštrio mozak, pa će se lako snaći u drugoj, petoj, šestoj profesiji. Dobar savjet svim kolegama. Hvala. Sada je pravi trenutak da napravimo pauzu u studiju. Predstavljamo vam dve devojke koje su upravo ovo čemu danas mi pričamo primenile u praksi. Tokom studija svaki student ima više dilema. Da li je dovoljno spreman, da li je na pravom mestu, a često i da li je odabrao pravu profesiju i da li je može zameniti. U našem okruženju postoji mnogo primera takozvane samoprekvalifikacije, kada se diploma zamenjuje zanatom. Inženjerka poljoprivrede i buduća pravnica upravo su to uradile. Trenutno ovome vidim mnogo veću perspektivu. Nikad se ne zna u budućnosti šta može da se desi i da li će moj smjer biti malo više razvijen u našoj državi, pošto trenutno i nije toliko, ali prosto naše znanje i umeće niko ne može da nam oduzme, tako da nikad se ne zna šta budućnost nosi, zbog toga i treba imati diplomu. S obzirom da ja nisam neko ko nešto voli da planira puno o nekoj budućnosti, ali da sam odvojila definitivno jedan deo, veći deo svog života i vremena na studiranje za jedan tako težak fakultet, definitivno onog momenta kada budem završila i diplomirala, tog momenta će to postati moj primaran posao, a hobi će postati ovo šminkanje koje sad obavljam kao primaran posao. Kombinovati stvari poput profesije za koju smo se školovali sa hobijem ili potpuna preorijentacija, koji je ispravan put? Da li bi menjala profesiju po svaku cenu i ako da, zašto? Da, menjala bih profesiju. U slučaju kada bih se zaposlila i to me ne bi činilo srećnom, naravno da bih promenila profesiju, zato što ja kada sam upisivala fakultet, ja studiram građevinu, nisam imala tačno predstavu čime ću se ja baviti. Pre svega ne bih menjao svoju profesiju zato što već duži niz godina vidim sebe u tome, samim tim i srednje obrazovanje i sad nastavak na fakultetu. Sa fakultetom jedino da imam svoj salon i da radim na drugom mestu. Prosto nije povezano sa fakultetom, zato što je fakultet poljoprivredni, tako da prosto nema neke konekcije. Jednaka je ljubav i prema jednom i prema drugom, tako da ću pokušati nekako da ih spojim, da i jedan i drugi posao obavljam. A da li vidiš perspektivu u obavljanju pravnih poslova? Svakako da, mislim. To je nešto što volim i mislim da kada nešto voliš da nema šta, mislim. Mislim da ću se dobro pronaći u tome. Okolnosti, tržište, mi sami. Mnogo je razloga za spremnost za promjenu i plan B. Jednostavno kažu da je ključ uspeha da se profesija pretvori u hobi i da od toga zarađujemo. Samo da budu iskreni, da veruju u sebe i nema šta, uporno se uvek isplati. To je eto, i u mom slučaju se pokazalo. Jasno je da su odluke naših sagovornica donesene iz trećeg razloga koji se kratko zove nema posla u struci. Profesore, koliko je to korisno da se mi školujemo, kao što ste rekli, 4 godine za jednu profesiju, a kasnije se bavimo zanatom za koji nije potrebna ni srednja škola? Pa zavisi na koji način se to uradi. Ako neko studira poljoprivredu, pa onda živi od toga što lakira nokte. To je potpuno različito. Ako sebe neko nalazi u tom, ako je sreće, neka radi. Drugi primjer, da radimo slične poslove. Da, recimo, moj primjer, ja sam studirao medicinu, završio specijalizaciju, radio magistarski i počeo sam da radim onda na pedagogiji, neuronauke u obrazovanju. Onda sam počeo da se bavim razvijem mozga, pa sam došao na sport.
Evo sad predajem je na fakultetu za sport i psihologiju i timsu u Novom Sadu, gde polako ulazim u sportske nauke. Ali sve na neki način ima veze sa medicinom. Znači, ja sam je radio nekoliko različitih poslova, ali svaki ima veze sa mojim osnovnim znanjem. I mislim da je čak i korisno, ne za mene, nego za razvoj novih disciplina, mora neko da se bavi ko će povezati medicina, pedagogija, sport i da napravimo nešto novo. To svakako, međutim, češći su primjeri upravo ovi, da oni krenu se bave mnogo drugim. Znači, jedan fakultet i potpuno drugi posao, može to. Ako tu ispunjava tu osoba, ako ona sresna, nalazi tu sebe, neka radi. Znate, jedino će to smetati, ja vidim sad iskustva, možda roditeljima. Pa ne znam šta si studirao, šta si studirala, sad ne radiš to. Nema veze. I savjet roditeljima, pustite dete, fakultet služi, ajde neka ima tu diplomu da završi, da ima neko znanje. Ali da nauče da misle da se izbore sa nečim, pa se nekad se snađe u tom drugom i trećem poslu. Znači, moramo da gledamo dva načina. Jedan je da radi potpuno drugi posao, a onaj drugi način koji podržam, da radi poslove koji su slični, vezani za osnovnu struku. E, tu može da se napravi nešto novo i korisno. Tako je. Hvala. Srđane, da li se ti upravo slažeš sa mišljenjem profesora i da li ti misliš da je uzaludno studiranje 4 godine ukoliko ćemo na kraju prestati da se bavimo tom profesijom? Nikako ne bih rekao da je studiranje uzaludno. Možda jeste jedino uzaludno ono što je profesor rekao, kada se neko kroz taj proces studiranja provlači sa nekim niskim ocenama. Možda u suštini vidim proces studiranja na bilo kom nivou kao određeni proces prikupljanja znanja. Sad, kod nas se u poslednje vreme je postalo bitno imati diplomu, međutim, nije isto iz koje institucije je ta diploma. Milana, ti kao i devojka iz Priloka odlučila si da pored studiranja na tehnološkom fakultetu se baviš određenim zanatom. Šta te navelo da započneš rad sa devojkama da šminkaš? Sama ideja da počnem da se bavim šminkama je došla takođe spontano, kao što je koleginica rekla. Devojke koje ne poznajem su počele da se javljaju, da pitaju da li bi ja htjela njih da šminkam, i tada sam shvatila da imam talent za to i odlučila da malo investiram u sve to i da nekako unapredim moje znanje o tome i samu veštinu. Takođe smatram da nisam pogrešila što sam počela time da se bavim tokom fakulteta, jer sam nekako uspela da nađem neki balans i da održim nekako da budem redovan student. Adriana, ti zaista imaš i puno profesija i završila si nekoliko fakulteta, odnosno drugi završaš. Ajde, molim te, se predstavi ti sama kratko. Hvala ti na ovoj najavi. Tako, ja sam završila biomedicinsko inženjerstvo na Fakultetu tehničkih nauka i, da kažem, produžila na master studije. Međutim, moja ljubav još od osnovne škole je bila matematika, tako da sam to pokušala da upišem na Prirodno-matematičkom fakultetu i priznali su mi neke određene ispite, tako da sam tamo nastavila studije na drugoj godini. Nadam se da ću i tamo ostvariti tu diplomu. Međutim, bavim se profesionalno i fudbalom. To jest, sad sam, da kažem, završila karijeru i počela sam tamo da radim kao sekretar u ženskom fudbalskom klubu Vojvodina, što me onako neko, da kažem, ispunjava tu neku moju sportsku karijeru. Nažalost, nisam mogla da nastavim sa aktivnim bavljanjem, baš zbog svih ovih obaveza oko fakulteta. I u januaru je došla i, da kažem, još jedna prilika da počnem da se bavim i forex trgovanjem. S tim sam počela da se bavim iskreno zbog financije i zbog novca, jer završila sam fakultet, naravno htjela sam da se obezbedim, već duže vreme živim, da kažem, samostalno, zahvaljujući nekim stipendijama i, da kažem, ostalim sredstvima. I baš mi je drago što je profesor spomenuo tu svestranost, jer zaista ja tako funkcionišem od srednje škole, tad sam počela i sa sportom i, da kažem, nekim aktivnostima pored škole. I to je nešto što mene, kažem, ispunjava. Ja prosto, kad mi dan nije organizovan od, ne znam, 7 ujutru do 11 uveče, ne znam da funkcionišem. Sad gledam ovde biomedicina, pa onda ide matematika. Sad mi možda kaskamo za svetom, ali možda ćeš naći nešto novo, tvoj mozak drugačije radi, matematika je način razmišljanja. I možda je nešto padne na pamet, poveže 2, 3, 4 stvari. To su sposobnosti budućnosti. Sad moram tu da kažem, kada je Garri Kasparov prvog sveta u šahu, vi ste mlađi pa možda ne znate, znači poslednji veliki prvog sveta u šahu izgubio pre 30 i nešto godina od kompjutera. On je bio u šoku, on kaže 2-3 meseca nije mogao da dođe sebi. I kad je dao intervju, jako je teško podneo poraz od kompjutera.
I tada je bilo jasno, to je pre 30 i nešto godina, mi ljudi više ne možemo da budemo bolji od kompjutera po broju informacija i broju kombinacija. Znači, neke su druge prioriteti. Šta moramo da razvijemo kod mladih ljudi? Pa ono što kompjuter nema. I sad vidimo šta je to. Nove ideje, kreativnost, timski rad, empatija da razumemo druge, pomaganje jedni drugima. To su sposobnosti budućnosti. I zato treba tako svestrano ići da bi se spremali za budućnost. Očito je ovo tema koja budi veliko interesovanje kod mladih. Milijana, nažalost, moramo odjaviti emisiju uz konstataciju da pojam veštačke inteligencije i tehnologije neke profesije zaista izumiru. Tako je, Ognjene. Roboti su već, a negde će uskoro preuzeti profesije koje sada obavljaju ljudi. Zato koristim priliku da ja odjavim emisiju dok još mogu. Gledali ste Akademac. Vidimo se sledeće nedelje.